119. amandman su zajedno podneli narodni poslanik Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Reč ima narodni poslanik Zoran Živković. Ovim članom se propisuju kazne za one ljude koji, prilikom obavljanja poslova ili delatnosti ne utvrdi se da ima poslova i drugih sličnih odnosa. Znači, to su kazne po ovom zakonu gde poslanik Pavićević i ja tražimo pooštravanje tih kazni. Rekao sam već malo pre da smo mi za konzervativniji pristup terorizmu, to znači sa onako oštrim kaznama, sa oštrim pristupom koji bi trebalo da deluje i preventivno i kurativno. I tražimo da se novčana kazna koja je predviđena od 100.000 do 3 miliona podigne, da bude donji nivo kazne 500.000 dinara do 3 miliona dinara. To je potpuno jedan racionalan predlog, jer sigurno da visina kazne utiče na spremnost nekih ljudi da uđu u bilo koju vrstu kriminala, a posebno ili da svojim činjenjem i nečinjenjem pomognu kriminalu, posebno terorizmu, i treba ih kazniti što pre. Dobili smo obrazloženje za odbijanje amandmana koje glasi, mislim da je neku vladi bio vrlo inspirativan oko ovog zakona. Prvo ono da je mnogo dva puta godišnje za vladu, da je to veliki napor, a sad je ovde da amandman se ne prihvata iz razloga što je prilikom propisivanja raspona novčane kazne potrebno uzeti u obzir znatne ekonomske razlike koje postoje među koje postoje između pojedinih kategorija obveznika. To znači da vlada vodi socijalnu politiku preko ovog zakona. Da neko ko svojim delanjem ili propuštanjem da deluje stvori uslove za pomaganje terorizmu ili za vršenje terorističkih aktivnosti, da on bude kažnjen shodno svojoj ekonomskoj sposobnosti. To, ako se vodi socijalna politika u Srbiji, imate bar 3 miliona mesta gde to može da se vodi na bolji način. Kazne po ovom zakonu ne smeju biti deo socijalne politike vlade Srbije. Zahvaljujem